20. jula završen je i elektronski upis đaka prvaka. Našu školu je upisalo 72 učenika, odnosno raspoređenih u tri odeljenja, jedan smer ekonomski tehničar, jedno odeljenje, i dva odeljenja gimnazija opšti smer. Ono što je evidentno, to je da imamo manje učenika ove godine, jedno odeljenje upisao manje, što smo i očekivali, s obzirom da ima 50 osmaka manje nego prošle godine na nivou cele opštine. Prošle godine ih je bilo oko 300, ove godine oko 250, tako da smo i očekivali da ćemo upisati jedno odeljenje manje. U avgustu postoji i treći upisni krug gde se upisuju učenici gde nisu nekim slučajem raspoređeni, tako da se mi nadamo još po koji učenik da će upisati gimnaziju i gde će ti učenici biti raspoređeni, u koje odeljenje, ko će im biti razni starešina, bit će istaknuto na vratima škole 31. augusta.